Ali postoji to da ti sad, znači niko iz instituta nije progovorio. To ću da kažem. Znači niko nije od novinara, niti sam ja išla kod SNS, onih me briga, meni ne postoji da kažem. Ali bi neko jedva da dočeka i da kaže, eto, kao ono, ne dao Bog unuku što se desilo, generalov unuk. Znači, nigde se ne pominje, nego se stavlja ono akcenat na generalov unuk. A ovde je generalova čerka trajni bolesnik. I što je najgore, ona je tamo predavala studentima. Ona je načenica nju puštala, studenti su dolazili na praksu tamo, da na ličnom primeru pokaže ona kako je to živjeti sa šizofrenijom. Kaže, mama mene zvala na ono, puštala. Studenti su dolazili tamo. Kaže, pa kako ti tako mlada izdržavaš? Kako izdržava? Kako izdržava? Koliko sam ja dobila batina? Koliko... Nesvesno ona, ne smeš da je kažeš ništa. I čutimo svo to vreme. Onda se vraćamo na jedno ročište što je trebalo da bude 8. juna 2021. Da meni sudija širi ruke i kaže, moramo da odložimo ročište, tuženi je... To je isto ova... Ista sudija Dina. Nažalo, da bi nastavili njegovo svedočenje od marta meseca. I, kaže, on je na bolničkom lečenju narednih 10 dana. Dobro. Narednih 10 dana. Isto sam bila sa detetom. Meni se smešno je, kažem, ja sam njega tu videla ispred. Suda dole, hram se tu sad. Kažem, ti to dobro ne vidiš. Dobro. Kad ja sutrada na televiziji, 9.10. gostovanja TV Happy, posle ručka, prva, ako si na bolničkom lečenju, da li možeš da gostuješ, da izlaziš iz bolnice kad hoćeš? Kako moje dete, na primjer, kad je primljeno u bolnicu, nije moglo uopšte, ja nisam mogla da je vidim, a ne da izađe. Devetog i 10. juna, ako si na bolničkom lečenju, kako si mogao da izađeš? Znači, mnogo propusta je bilo. Nastavak suđenja, posle toga, što onda ide onda ide odmor. Ima ime datum. Ima ime datum. Pa ima. Posle 10 dana je on bio u garnizonu Leskovac nešto dobio. I kada vi kažete sudiji to... Sudija, čovjek je bio to vreme na televiziji, kad ste vi rekli da je on u bolnici, šta vam ona kaže? Ja imam papir. Ja vam kažem, da ona ima papir? Preko to da je bolničko lečenje, pa i moje dete ima papir. Dobro, vi njoj kažete, imate mi mozga. Ali da li je to neko proverio papir? Njoj je to dovoljno što ona ima papir. Da je na bolničkom lečenju. Moje dete je primljeno bolničko lečenje, ali se nije znala unapred da će biti i nije mogla da izađe, nije mogla mene da vidi kao majku. Ja sam je videla tek posle 5 nedelja kad sam je došla da je uzmem. E, onda dolazi se godišnja, sezona godišnjih, što sudovi ne rade, a sve radimo u interesu deteta, da što duže traje. Onda dolazi novembar gde on sad priča nastavak tog svoga od marta meseca i od toga kad se oporavio bolničkog lečenja, umeđu vremena obilazio sve. Kaže da sad živi sa čerkom koja je došla iz Švajcarske, sa dvoje dece, da više nije sam i da mu čerke pomožu finansijski i da mu kupuju hranu, te suplemente i to. I ja sad kad sam tražila sve to u redu, ja kad sam predala sve svoje dokumentacije, ove planove, otplate kredita, račune i to sve, i on kaže, imam ja kredite. Kad sam ja tražila, daj mi plan otplate kredita. E, ali ja sad nemam od ovih, ali sudija, mogu ja da... Sad, to je bilo 2. novembra ročne, da sad uzem kredit, da refinansiram. O čemu se onda ovde radi? O čemu se radi sad? Čekaj, on se pred vama dogovara sa sudijom? Ne, sa mnom, ne dogovara se on sa mnom, sa sudijom pričam, mi nemamo kontakt. Nego ja tražim plan otplate kredite, ovi 17.000, što je onda prikazao. Ako sam tebi, ja sad priložila moj plan otplate sa svim računima što plaćam. Ja tražim i plan otplate, jer papir je jedno. Dajte mi plan od... E, ja sad nemam to kod se... Ali sudija, jel mogu ja da uzmem sad kredit? Sudija kaže, da. Znači, sad je meni to bilo čudno, da ti sad možeš. Znači, pred kraj ročišta, pred kraj završetka procesa, ti uzimaš protivno porodičnom zakonu, znači namenski opterećuješ račun.
dobro. I to vam je ni sasvim normalno u mom slučaju, pošto sam to prošla 2014. I dobijam na kućnu adresu ovako njegovu plan otplate kredita. Ja sam to mislila da je to je kredit, onaj što sam ja tražila 2020. misleći, za pokojnu suprugu i ono. Ne, ovo su novi krediti. Uzeti 17. novembra i 13. decembra 21. godine, posle ročišta. I pred ročište za zaključenje. Znači, ja kao laiku, znači, laik sam za... Glupa sam, jednostavno da kažem, znači ti namer opterećuješ platu sve protivno porodičnom zakonu, ono do visine. Dobro, pošto mi je doktorka njena rekla da moram da obratim pažnju na simptome, ja sam počela da obraćam pažnju na sve. I po papirima i po svema, znači, ako si jednom otplatio dug supruge 20. zašto je sad ponovo? Jel, ja sam imala, kada je meni mama umrla, ona isto imala dug. Ja sam morala da u poštanskoj otplatim, ima rok neki. Ovo je u 20. godini si uzio i otplatio suprugin dug. Ali zašto se sad refinansira dug ponovo? Da bi se ti opet zadužio. Ovo je 28.6.2018. i ona je uzela. I on je meni ovo dostavio za suprugu. I da je on tada uzeo kredit i otplatio njen dug da bi ono sa poštanski, sa našeg računovodstvenog centra skinuto. Znači ti se ponovo, ne znam zašto mi sad šalješ na ponovo na pokojnu suprugu, zadužuje se, kažemo na srpski, ja volim na srpski da pričamo, pošto dete je teško bolesno, ja pričam šizofrenično, znači da dete ne dobije alimentaciju iznos. Pričamo na srpsko. Zadužuje se ponovo. Znači, ne kreditom od 20. nego od 17. novembra i 13.12.21. godine. I pošto sam ja dobila primetbu od njene doktorke da moram gledam svaki simptom, ja sam počela da gledam. Ajde, dobro, nije potpisano tu, nije stigo da potpiše, u redu. Šta, kredit nije potpisano? Da. Plan otplate kredita, ajde. Kako je to moguće kredit da se podigne bez potpisa? Ajde i to. Znači, ja slušam njenu doktorku sa psihijatrije. Nije ni ovde potpisano, i to je možda normalno. To je tako u sudu zavedeno? To je tako, pa čim sam ja dobila... Ovo je njegov potpis, da, ovo da. Posle ćete dobiti, ovo je njegov potpis. Sad prelazimo na neki ugovor drugi, što je uzeo od 1.200.000. 13.12. 12. Da ovo... Nije... Mislim, ja nisam grafolog, ali nešto mi je čudan potpis. Mislim, smešno i tužno. Ne znam koje banke to tako odobravaju. Ovo je poštanska. Da se... A, poštanska, državno, Krkovović ovo. Da. Sami potpisi, znači. Njegov potpis je na onom prvom. Standardno, onako, on potpisuje se sa skraćenicom. To su to kod vojnih lica Boš, tačka Delić, na primjer, ali to je nešto meni... Da, ovdje i nema. Ja, da nemam bolesno dete, ne bi obraćala to pažnju. Ja bi primila tako to i ne bi uopšte to. Nisam grafolog, ali mi nešto... Da, ovo su totalno različite potpise. Mislim, nisam grafolog, ali su mi čudni nekako potpisi i čudno da sudija prihvata to. Ja sam tražila plan otplate kredita od 20. godine. Znači, ono što si za suprugu, da bi video da je to stvarno 17.000, kao što sam ja priložila svoje. I priložila sam sve račune što ima. On uzima nove kredite. Zadužuje se do te granice. I sudija to prihvata. Ročište zakazuje za 20. novembar. Za 20. januar, te meni sudija kaže, normalno njega nema i rekla je da pošto zbog bolesti ne treba prisustiti, samo advokat. Osvanio je taj 20. novembar. Da ona meni sudija onako kaže lepo. Ovako, o prisustvu to došao je punomoćnik do tuženog i tuženi više nije potreban. On opet nije dostavio, nije stigao da dostavi kredite. Vama plan otplate kredita, ali imate vi nešto da izjavite? Mislim, kako nije dostavio, ako to je od 20, ja imam svoje kopije, imam sve da računam.
E sad kaže, ja vama ovako imam da predložim, da vam kažem, da vi morate, vi treba da preinačite svoj tužbeni zahtev. Znači, vi ste tražili 1. oktober 2019. 28% od penzije i 28% od poslaničke plate. Poslaničku platu ne možemo da dobijete, jer se to ne može obračunati, jer on više nije poslanik. I da, a 28% može da ostane zbog zdravstvenog stanja deteta. Tu uskače pomoćnik, pomoćnika, da kažem njegovog, pošto nije došao advokat, nego je postao pripravnik, koja skoči i kaže, mi ne prihvatimo ni ti 28%. Žena je lepo rekla 28% zbog zdravstvenog stanja deteta. To je bilo 20. januara. Ja, ajde, da prihvatim, pošto sam, kako je, da se ne ponavljam kao pokojna ona što je rekla, čudna sam, ono, jedinstvena osoba, prihvatam, ajde, daj, šta daš samo bolest deteta. Jer tad sam već, dete je krenulo sa šizofrenijom. Nismo znali da je to šizofrenija. Ja kažem, dobro, preinačit ću da ostane 28%. Ili da neću da tražim, pošto ste rekli da ne može da se obračuna, on više nije poslanik. A sam je prijavio, sam je rekao da je bio poslanik od 16. godine do 20. godine poslanik. I da je primao 84.000 na tekući račun. Ne ulazim za ove odbore, to me ne zanima, ono što imaju tamo, ono što se dobija na ruku. To je veće nego... Znači, ne pokrećeš po službenoj dužnosti. Neprijavljivanje toga, PIO fondu, on je trebao da prijavi, iako u presudi ne piše za sva primanja, ali ono, ali je bila si dužna, upoznata si sa time, u njegovoj izjavi je pisalo. Pa je ono izveštaj iz centra piše, tad iz 2014. je trebalo pokrenuti, ali on, znači kad ti nešto sam ne daješ administrativno, ni ti 20%, znači sud je trebao po službenoj dužnosti da pokrene. Ja budem obaveštena aprila 2021. da više alimentaciju ne mogu da primam tu, nego preko izvršitelja. Odakle, sad izvršitelj u toj priči. Mene niko ne obaveštava. Ona mene ne obaveštava. I ja zovem PIO fond i kažem, mi vama više ne možemo da isplaćemo, a izvršitelj. Kakva veza ima izvršitelj? Izvršitelj meni blokira karticu i ja više ne mogu na karticu da, zato što je ono izvršitelj. I dala mi je broj predmeta i ja zovem tamo tu Jelenu Ognjano, Jelenu neku na Novom Beogradu, izvršitelj. Ona kaže, nemojte mene zovete, imate ono moje, one, tamo dala mi je broj telefona. Zovite ove moje, koje će vam reći detaljno. Ja zovem njih, to je bilo posle 1. maja 2021. pamtit ću po tome što je njima vojna penzija 6. uplata. Ali ja nisam mogla da dobijem 2-3 dana prođe, jer izvršitelji ne rade vikendom. I opet je na štetu deteta. A mene niko ne obaveštava zašto izvršitelj u ovoj priči. Ja nisam tražila izvršitelja na njegovu penziju. I sada PIO fond uplaćuje ti 20% izvršitelju. A ja sam zvala te, pa sam iziktirala tekući račun da je do sad bio, pa oni meni su rekli, jeste vi zakonski zastupnik? Kažem, jesam, ali jeste dobili rešenje? Ja kažem, ja nikakvo rešenje nisam dobila odakle izvršitelju u ovoj priči. Opet mi je dete na štetu. Znači, izvršitelj ima prednost odnosu na vas prilikom naplate. O tome. Sud je to tražio da bude izvršitelj na njegove penzije, ali ja ne znam dok meni nije legla uplata, zato što dobijem poruku da je legla iz PIO fonda, legla je penzija. I zovem PIO fond i kaže, mi više s vama nemamo ništa. Kako nemate? Kaže, pa vi ne znate da to sad je uzeo izvršitelj. Zašto je uzeo izvršitelj? Zovem tamo što su mi oni dali. I oni su rekli, mi od sada vama uplaćujemo. Kad nama uplati PIO fond, onda mi ćemo vama ime i prezime i broj tekućeg računa. Problem je što oni ne rade vikendom, a vikendom većinom je vojna penzija. I onda ja čekam ponedeljak, utorak i pitanje je da će ti onda uplate, moraš da ih zoveš da stalno...